Prijatelj emisije, medicinski spa centar Merkur, Vrnjačka Banja. Dobrodošli, gledate emisiju Bolje sprečiti na televiziji Zdravlje. Moje ime je Ana Mandić, a danas u emisiji govorimo o hipnoterapiji, hipnozi i samohipnozi. I sa mnom je tim povodom Tatjana Beočanin, hipnoterapeut. Dobar dan i dobrodošli na televiziju Zdravlje. Dobar dan svima i dobar dan Ana, hvala na pozivu. Hvala vam što ste se odazvali. Šta je hipnoterapija? Pa hipnoterapija je metoda specifičnih koraka gde radimo sopstvenim umom kroz posebno stanje hipnoze koje nam omogućava da smo na pravom mestu, da vrlo brzo usvojimo željenu sugestiju ili ti informaciju. E sad, kako to izgleda u praksi? Kako to funkcioniše? Dođe osoba do vas, da li pre toga, na primjer, bude neki razgovor? Ako je reč o nekom određenom problemu ili možda može neko i bez problema, što kaže emisija, bolje sprečiti da dođe. Pa evo ovako, uglavnom ljudi budu spremni, edukuju se, znači informacijom, ali koliko god da pročitaju, to nije dovoljno. Zato što, naravno, hipnoza kao hipnoza vuče kroz vekove veliko negativno breme samo kroz neznanje. Jer, naravno, mi smo ljudi koji non-stop prevrćemo u svom umu informacije, informacije novih sada stižu i brzo. Tako da, apsolutno, niko ne dođe pravilno spreman. Zato je neophodan deo priče upoznavanja i jednog procesa, edukativnog procesa, gde sam ja kao stručnjak tu da objasnim svaki korak i da odgovorim na svako nejasno pitanje pre početka bilo kakvog rada. Tako da svi klijenti ko god da se odluči, naravno ja uvek kažem, bez ikakve obaveze, ako zajedno budemo napravili pravilan cilj za saradnju, počet ćemo da radimo. Ako ne, to je jedan deo priče, eto, barem smo nešto saznali. Međutim, i kogod da nije spreman, ne znači da neće moći da bude spreman, a onda ja uputim šta još i na šta još treba čovek da obrati pažnju da bi uspeli i došli do rezultata. Iz vašeg ugla, šta je možda lakše za rad, za razgovor? Kada dođe neko informisan, pa donekle informisan ili možda pogrešno informisan, ili kada neko dođe, a verujem da se to dešava, ko apsolutno nema predstavu gde je došao i na šta je došao, samo se prepusti. To je pravo pitanje. Ono što je ključ za dobar početak je da čovek sam pokuca na vrata, kad kažem sam. Jako puno je mama, roditelja koji zovu za svoju decu koje imaju preko 30, pa čak i do 50 godina. Znači, jako je važno da osoba već je započela da razmišlja da nešto reši. Uglavnom je to problem, ali naravno u samom startu ja objasnim šta je u stvari to pravilan cilj. Kako se hipnoterapijom i ovim koracima dolazi u stvari do željenog rezultata. E, to su ključne stvari jer mi radimo sa umom, a um je jedan kompleksan aparat za razmišljanje i to je ono što je ključ u čitavom sistemu rada vezano sa hipnozom. Je li ima istina onome kada kažu ako si svestan svog problema ili si spreman da radiš na sebi, već si mnogo uradio? Kako da ne, to je prvi i osnovni korak ka rezultatu. Da li opet sa druge strane možemo da očekujemo iste rezultate ukoliko je to naša želja ili ukoliko nas neko nagovori pa onda neko... Ako vas neko nagovori, tu nema rada, barem ne u slučaju sa mnom. Ali i u mnogim životnim situacijama može da se preslika to. Apsolutno, to znamo i zato i kažem, dobar start je da osoba apsolutno ima usmerenje na to da je da zaista želi istini tu promenu. I sada neko dođe kod vas, prvo bude taj razgovor gde vi objasnite tako kako sve izgleda. Tako je, krećemo od nekih jednostavnih pitanja, pomalo i čudnih, zato što je poenta priče rada u hipnoterapiji, ono što ljude iznenadi, a kasnije oduševi, što ljudi ne moraju da ispričaju svoju prošlost, ne moraju čak ni nešto što je sadašnji trenutak. Znači, ako već radimo na podsvesnom delu uma koja je trajna memorija i gde je sve zabeleženo od datuma rođenja do dana današnjeg, ajmo da pustimo naš um na pravilan način da donese informaciju. Međutim, naravno, uvek dobro postavimo cilj i uvek su moja pitanja, ona ključna, jednostavna, koja svi čuju, ali tražimo pravilan odgovor. Da li je misao početak svega? Ali jeste?
Od toga krenemo. Kogod misli i dvoumi se, ja odmah kažem. Ako misao nije početak svega, mi onda tu nemamo prostora, znači onda smo nemoćni. Onda te neke misli dolaze, napadaju i kako ćemo bez procesa novog načina razmišljanja doći do novih osjećanja pa i delovanja. To je nemoguće. I onda krećemo na pravilan način. A moj deo priče čitavog dobrog vođstva je da sve ono što ispričamo, jer to je teorija, mnogo čitamo, mnogo pričamo, ako to nije naše lično iskustvo koje će postati uverenje, nećemo moći da imamo rezultat. I upravo kroz ovu praksu ljudi postignu tu istinu svih teorija za koje onako usputno se slažu, jer kad pogledate ljude, kako god da pitate, u bilo kakvoj akciji da vidite čoveka i zaustavite i postavite mu pitanje, izvinite, da li sve ide odavde? On će možda sekundu da se zaustavi i reći će da i nastaviti da obavlja neku radnju tada. Ali mi se nikad ne zaustavimo da apsolutno baš te jako jednostavne stvari pored kojih prolazimo ili samo klimamo glavom ne koristimo. I to je upravo deo priče čitavog ovog sistema koraka, da čovek koristi pravilno svoj um, jer niko ne može umesto vas misliti, a kamoli osjećati, a upravo ta osjećanja i deo priče svega onoga što vekovima nismo naučeni, nismo edukovani, u stvari oboji kvalitet života. Da li smo se mi negde više edukovali kada reč o ovoj temi i negde mi se čini da i dalje postoje brojne predrasude, da je jedna između i prva čini mi se, upravo ono što su nam plasirali, pa i mediji možda, negde i filmovi na prvom mestu, da mi sad zamišljamo, da mi sad ležimo, mi spavamo i da se tu nešto dešava i da se naša svest potpuno menja ili podsvest, da smo druga osoba, da možemo nešto da promenimo, zaboravimo, dakle, je li to tako funkcioniš ili ne? U neku ruku bilo bi lepo i masa ljudi dođe baš zbog toga. Ajmo, sad ću da odspavam, a kad otvorim oči sve će biti drugačije i to baš onako kako ja želim. A u stvari to u ljudima i stvara i onaj strah. Strah jer mi svi imamo bazično najveću potrebu za kontrolu. Znači ono što je sigurno, ne postoji nikakav trans i spavanje, niti postoji deo priče mog uticaja, da ja bilo šta po pitanju sugestije mogu da ubacim bez kritičkog faktora osobe koja radi. Tako da osoba koja dođe od prvog momenta, jer ja ću objasniti uopšte deo priče samog shvatanja stanja uma, hipnoza je za mene život. Da li vi sedeli kod kuće i evo gledali neki kanal ili birali sadržaje na tom kanalu koji mogu da budu ono kontra od komedije do horora, vi ste odabrali informacije u zavisnosti od različitog sadržaja. Imaćete različiti deo priče i osjećanja i dešavanja. Tako da je pitanje sugestije i uopšte informacija koje su naša duboka uverenja u podsvesti je u stvari ključni deo svega čitavog ovog sistema da shvatimo. Poenta priče svakoga, osoba koja radi sa mnom je osoba koja sve kontroliše. Ako nemamo saradnju, ne možemo imati ništa. Zato sam ja dobar stručnjak kroz veliko iskustvo da svaki segment znam i predočim svakome, jer mi smo tu sa saradnjom da idemo do zajedničkog cilja, a ne da ja kao stručnjak imam moć i da ja biram šta to treba toj osobi. Da li su te i sugestije samim tim individualne? Naravno da su individualne, ali opet imamo nešto što je generalno za sve nas i to su neki delovi samog rada u novom načinu uzimanja uopšte informacija koje će nam služiti za poboljšanje emocionalne i socijalne inteligencije. A šta sprečava naše pozitivne sugestije da uđu u podsvest? Pa sprečava nas realnost, istina. Znate, ako ponavljamo, svi mi znamo da treba da budemo pozitivni, ali ako samo to ponavljamo, a to nije ni, ne znam, ni dovde došlo do osjećaja, to je veliki otpor. Pa onda ako stanete ispred ogledala i ponavljate sebi da ste lepi, a pritom to ne osjećate i ne sviđa vam se to što vidite, naravno da će biti kontra efekti. I sada, upravo, zaobići nešto što je već poznato i usvojiti nešto što treba da zaživi, je upravo taj sistem kako doći
do pravilnog rezultata i brze promene. I zato se nikad ne radi direktno na problemu, nego se radi na usvajanju novog, kroz dobru obradu svega onoga što nas sprečava da usvojimo ono pozitivno. Evo sad na ovom primjeru što ste rekli, gledam u svoje ogledalo i kažem ja sam sebi lepa, to ne osjećam, automatski kontraefekat, jel to onda može da se preslika kao odgovor na moje pitanje da li mi svesni da bi trebalo da usvojimo sugestiju, usvajamo zapravo, izgovaramo da prihvatamo tu sugestiju, jel to ne osjećamo, također nema efekta. Naravno, da. Ali mi svi generalno znamo svoju ličnu istinu. I to je ono na što ljudi treba da se osvrnu. Ono što nas zarobi, to je jedan potpuno prirodan mehanizam da mi ceo život težimo, da se dobro osjećamo, odnosno tražimo onaj naš sobstveni mir, a non stop imamo potrebu da izgradimo tog ličnog, da postanemo to neko i nešto u najboljem mogućem svetlu, jer to stvara naš mir. I onda je to ceo život jedna vožnja, za nekoga iscrpljujuća, za nekoga ide lagano. Pa ja sam neko ko baš proučava genijalne umove i umove koji su srećni i radosni, jer za mene je zaista istina da upravo ta lična sreća i radost daje dugotrajnost. Ali ono što ljudi moraju da znaju, a i znaju, samo treba da se zaustave i da razmisle šta bi mogli da poboljšaju s tim, a to je da se o sreću niko ne sapliće. Mi moramo da imamo budnu, svesnu nameru da usrećimo sebe. Ali ono što je interesantno i jako iznenađujuće, što mnogi ljudi uopšte ne poznaju sebe baš po tom pitanju šta bi njih lično usrećilo. Nego smo mi po defoltu savremenog doba uglavnom živimo štikliranje zadataka. Jeste. I da li negde stvaramo i kontraefekat kada što vi kažete, ja kažem sebi znam kako bi trebalo da bude, a ja sebi to namećem. Ja negde sama sa sobom gledam da li izgovaram jeste vamo nama, ali ja to ne osjećam i to mi možda stvara možda i neku anksioznost, neki strah i napade panike i nervozu, zato što to nije ono što ja znam kako bi zapravo to trebalo da bude u praksi. Pa zato što mi svi imamo onaj unutrašnji glas. On uglavnom je kod svih analitičan. Analitičan um je nesiguran um. I u kom smislu ide analiza? U tom nepravilnom načinu razmišljenja gde uvek postoje džakovi iz prošlosti, uglavnom su sa negacijom jer oni služe da nas zaštite. Kada smo već sa tim džakom, mi smo uvek u strahu. A onda ide znak pitanja ka budućnosti, jer tako um obavlja funkciju, kada ne znamo da ga koristimo. I onda u sadašnjem trenutku vi imate stalni deo priče zujanja i jedan nelagodan osjećaj, jer nikad ne možete dobiti odgovor da li će biti ili neće biti tamo. Zato je jako pravilno da naučimo da biramo misli i da smo uvek prisutni u sadašnjem trenutku. To je trening. U čemu može da nam pomogne ova metoda? Pa ono što je ključ ove metode je svest o promeni. Da bi dostigli bilo koji željeni rezultat iz onoga na što se žalimo, šta god da je, čak i fizički nivo, jer znamo da sve ide iz glave i um, telo i duša, u stvari ta holistika na pravilan način nam donosi sklad. Mi smo potpuno odvojeni od svega, nekako na pogrešan način idemo i po pomoć, bez obzira što znamo da lekari leče, da terapeuti daju određeno. Mi se oslanjamo uglavnom na sve ono što je spolja. E to je recimo najveća opasnost. Kad vi nemate razumevanje kako ste došli do rezultata, iako imate rezultat. E ja sam neko ko to ja strogo razdvoji i objasni. Pa onda ja svima kažem, ja ću biti dobar vodič sa velikim znanjem, velikim iskustvom i metodom koraka koji su provereni i daju rezultate. Znači to je s moje strane. Što se tiče samog stanja hipnoze, hipnoza je samo stanje uma. Velike mentalne budnosti, gde smo najbliži da usvojimo željeno novo, znači nov način ili ti informacije, sugestiju, koja će davati rezultate, jer je već tu prisutna automatski kao osjećaj i gde imamo mogućnost da obradimo sadržaje koje su do sada ometali. Sve ono što znamo da, eto, vrlo smo svesni da ne trebamo da unosimo
hranu za koju znamo umu, ali je nešto jače uvek od nas. E pa šta je to jače? Gde se to nalaze određeni deo priče, zapisa, navika koje vas, eto, od sutra ću i tako dalje. To je ono čime se bavimo, ali kroz praksu. Znači, kad imate lično iskustvo da ovo što sada Tatjana priča je istinito, onda je to primenljivo. Da li nam može pomoći, primjer radi, sedimo, razgovaramo sami sa sobom, u smislu, bojim se, na primjer, zatvorenog prostora, bojim se ulaska u avion, bojim se bolesti i sad pričam sama sa sobom, znamo dakle to dolazi, ali ne znam šta ću sa tom informacijom, što ja znam dakle to, možda da li kroz porodicu ili neku životno iskustvo i tako dalje, ali šta ja sad s tom informacijom? E, to je, naravno, to je ključ. Kad već osvestimo, ajmo da nađemo način kako ćemo da iskoristimo, kako da prepakujemo sve da bi neko automatski sve ono što zna na drugačiji način doživeo i koristio. Ne znam sad šta sa tim što ja znam. Bukvalno, eto, to je moj zadatak. Da na pravo mesto, da sve to isprovedemo, da na pravo mesto obradimo informaciju, usvojimo novu, to je mnogo značajnije, jer upravo nova informacija vas vodi ka cilju. Jer ljudi ne shvataju to, oni bi da sve ostane isto. Kako to izgleda. Vi svakodnevno vrtite isti krug po navici. Od onoga ustanem, ujutru umijem se, jedem, idem na posao. Dok vrtite taj isti krug, kroz tu analizu, vi stalno očekujete nešto drugačije i novo. To je nemoguće. I poenta priče upravo o promeni. Kada se bavite direktno problemom, vi samo hranite um tim problemom, jer se stalno ispitujete da li ću, da li otišu, a znači um nema informaciju. Jer ne možemo u isto vreme biti uplašeni i mirni. Ali ako se mi bavimo strahom, strah je uvek prisutan, hranimo nepravilnu informacijom, jer to je i dalje analiza. Zato je bitno na pravilan način koristiti um. A da li, na primjer, mi trenutno taj pomenuti strah, eto sada kada smo kod ove teme, često čujemo promeni fokus i ti ćeš misliti o tome manje, u jednom momentu to ćeš prestati da misliš. Da li to prestati da misliš isto znači da je to potpuno iščezlo ili ne? Može opet da nam se vrati ako na pravilan način ne odagnemo to kompletno. Odmah da kažem, sve ono što ste ikada mogli i ranije mogli, uvek možete. U ovom sistemu znate da ste vi. I opet ste mir. Znači, vi apsolutno onda znate odakle potiče i zato što naučimo da koristimo pravilno um. Pa ako se nekome sviđa da opet nešto radi, a da mu ne odgovara, on će da radi, ali znaće da je on. Sa kojim problemom se najčešće javljaju ljudi? Pa, širok spektar. Čitala sam komentare, tako da... Generalno, ja brzo preokrenem tu priču jer je jako bitno da se ne radi na problemu. Evo sad sam pomenula. Uglavnom, ljudi dođu da rade na stanjima i na situacijama, a to je promašena tema. Kada ljudi nauče kako je nastalo njihovo stanje, onda imaju potpuno i druge situacije. Znači, nije poenta ovo što ja sad osjećam, pomenuti nemir, strah. Pričale smo pre emisije o nesanici, već šta je prethodilo i kako smo došli do toga. Već je najvažnije da znamo kako to stvaramo. Poenta priče, strah se ne nalazi na ulici. Nijedno stanje depresije ili stanje ne uđe kroz prozor. Ono što je ključ svega, mi smo jako potisnuta bića, ne živimo istinito, nego opet kažem tu dobru prodaju. Kada vi jednoj osobi, znači poštujemo sve ono što osjećate, ne ignorišemo nesanicu, ne ignorišemo vaše stanje pasivnosti koje je dovelo čoveka do te mere da se ne kupa po, ne znam, nedelju dana. Sve je to stanje. Međutim, ako vi stalno razmišljate o tome, a kako se danas osjećaš, a šta, a pritom to stanje je nastalo od određenog nepravilnog sadržaja koji taj čovek obrće umu. Možda ga nikad nije ni izgovorio. Pa čak i ako jeste, recimo, određenom psihoanalizom, ljudi dosta postignu. Ja kažem, svaki rad, pa čak i čitanje pozitivnih informacija donosi promenu. Jer ljudi ne bi znali gde bi bili da nisu nešto pročitali. Ali to je 50% onog nekog razumevanja. I onda čovek ne zna, a šta dalje? I onda dolazimo do onoga, znači, vama je potrebno novo ja, osoba koja će biti samouverena, osoba koja će na pravilan način imati
sebe sa sobom u svom postojanju. I to je ključ za uspeh. Da li, pošto ste mnogo godina u svemu ovome, da li vam se negde čini da ako napravimo jednu retrospektivu, ako pričamo nama kao društvu, kroz medije, ja bih stavila zaista na prvo mesto medije, nam se plasiraju određene vrste strahova. Gledamo svaki dan naslovne strane štampanih medija gde vidimo da se govori o najtežim oboljenjima i način na koji se govori. Negde nam i to ostaje i podhranjujemo te strahove. Ili, na primer, priče iz okruženja, ili društvene mreže koje plasiraju u bogatstvo, savršen, idealan život, vozila, stanove itd. I to sve negde stvara nezadovoljstvo. Da smo možda nezadovoljni nego što smo to bili ranije, ali sa druge strane da je obraćanje i traženje pomoći negde možda manje tabu tema nego što je to bila pre. Tako je. Pa jedno drugo pa da. Stvara. Pa evo ovako, ono što je jako važno... Spremni smo negde, čini mi se kao društvo da radimo na sebi. Da, neophodno je. Mm-hmm. Neophodno je kroz ovakav deo brzih promena generalno. Jer mi smo ljudi najsavršenija biće na planeti, sve smo mi osmislili i treba da malo se osvrnemo na taj deo. Zaista je jako važno da se osvrnemo na taj, na ono što je istinito, a to je da je na nama i u nama izbor. Uh-huh. Tako da ja jako puno ljudi znam koji nemaju više televizor u kući. Baš kroz taj deo priče o samog izbora koje informacije će tokom dana da primaju sa svim čulima, jer mi smo biće koje s čulom dodira, pakuje i pokreće ceo sistem. Evo sad kad se kod televizora sada da vas prekne na trenutak, mi možemo da naučimo da čuću sve te loše vesti, ali me neće dotaći. Naravno, naravno. E, to i jeste ključ. Da se ne borimo, ne menjamo svet, neka postoji sve što postoji, ali jačanjem i selekcijom dela priče, šta je to što ću ja prihvatiti kao informaciju, to je ona jačina. Znate, ja već selektivno čitam i već kroz deo priče mog korišćenja uma mene ne može da preplaši informacije, jer ona je za mene samo informacija. Da. Spomenuli ste u jednom trenutku razgovora reč kontrola. Da li nam ta kontrola stvara prilično mnogo problema u životu? A eto sad ako opet pomenemo bolest. Pa zavisi u kom smislu kontrola. Ako smo mi nesigurni, to je onaj deo priče potrebe kontrole da se osiguram. Jer to je analitičan um. I to zna da stvara i paniku. I mislim, zaista ne možete dobiti odgovor za sve. Zato je poenta te budnosti i dobre navigacije da znamo kako kreiramo kroz um život. I opet se vraćam na misli. Jako je važno kakav je naš sadržaj misli i jako je važna ta budnost. Da imamo, što čovjek ima veće razumevanje, on je u sopstvenom većem miru, a kad ste u miru, dolaze rešenja. Jer čovjek u panici ne vidi ni ključeve ispred nosa. Tako je, tako je. Da li svako može da ide na hipnoterapiju ako govorimo o starosnoj dobi, naravno muško-žensko je nebitno, i sa druge strane, da li svakome može da pomogne ili je to opet ključ, ta sugestija, kako mi precipiramo? Ovako, ono što je još jedna bitna stvar je ta individualnost i skala sugestibilnosti. Ali kad već pokucate na vrata, postoji i metode i način i pristup da se skala sugestibilnosti dovede do većeg dopuštanja da bi sve postalo ovo novo vaše. Naravno da se ništa ne gura u isti koš, svako je bukvalno otisak prsta i to je onako fascinacija na koji način sam pristup. Što se tiče godina, nema uopšte granice. Naravno, tu tek sa decom se radi tu kada već imamo određenu komunikaciju, razmenu informacija, a samo dve grupe ljudi na ovaj način ne može da dođe do promene. Znači, nažalost, prva grupa, oni koji imaju oštećenja, mehanička, fizička oštećenja, nemamo razumevanje uma, i druga grupa, oni koji ne žele. Treća ne postoji. Kada govorimo o samim rezultatima, ali i negde sa paralelom pričamo o efikasnosti, pa ako uporedimo hipnozu i ostale terapije, meni su fantastični ti rezultati i odnos, te brojke koje govore u prilog tome koliko je ovo zapravo dobra metoda. Sjajna je metoda, ali je i tema budućnosti. Zato što kroz ovu metodu, kroz moj deo priče samog pristupa, ja sam neko ko je više edukator i ja vraćam ličnu moć ljudima.
znači raščistimo čitav taj sistem. A brza je promena zato što vi radite ne samo kroz deo priče informacije i razumevanje gde ćete se složiti, a to je ono sad ćemo da ćaskamo i ta neka naša lepa priča će nam doneti mir i trajeće. Imaće rezultat sat, dva, ali posle toga će da izbledi. Nego je deo priče gde vi radite sa sopstvenim emocijama, gde one postaju sve jače. Ako ispoštujete korake i koristite deo priče svega onoga što je recept ili formula, to sve više raste, a znate da je vaša moć. Nakon ti postignutih rezultata, da li se možda negde preporučuje da dođemo ponovo i da li su ti tretmani, ako dolazimo u kontinuitetu, u zavisnosti od situacije, razloga, osjećanja, problema itd., samo o čemu smo govorili, da li su i oni različiti? Jesu različiti, imamo pravilan tok i korake. Poenta priče dolaska još. Ja sam kao vodič u svemu tome. S moje strane dolazi efekat pomoći da taj kritički faktor koji je uvek prisutan da nas zaštiti malo ode u bioskop da se odmori. I to je ubrzan deo priče pravilnog načina usvajanja. Međutim, od čitavog procesa kada shvatite kako to funkcioniše kroz vas, apsolutno nije potrebno uopšte više da dolazite. E sad, postoji deo priče samog treninga gde učimo razne metode i tehnike, podsvesne tehnike, koji su alati za deo, jer mi non stop mislimo. Je li to samo hipnoza? Tako je. Znači, postoji određena tehnika i na sam način kako usvajamo i obrađujemo podatke. Jer mi non stop živimo, mislimo, kao što održavamo fizičku higijenu, i mentalna higijena je i te kako važna. I da li onda kada usvojimo te alate, onda je samo hipnoza primenljiva za različite, odnosno sve situacije u životu? Naravno, to su vam alati i način u stvari kako dolazite i obrađujete vaše informacije. Stavila sam ovde, a vi znate zašto, šta znači reč pokušat ću. Pa evo ja ću sad da objasnim kroz jedan primer, plastičan primer. Zamislite kapetana na brodu koji drži kormilo. I sada dolazi oficir ili mornar i pita kapetana, kapetane, jel kreće brod? A on kaže, pokušat ćemo. Nadamo se. Kuda ide taj brod? Znači, pokušati, to je već deo priče davanja značaja nečemu, jer nismo sigurni. A kada vas neko pita koje je prvo slovo azbuke, kako kažete to? Potpuno sigurno. Zato sam taj pristup kroz informaciju i samo uverenje je jasna informacija za um. Želim, znam, dobijem. A verujem? Verujem. To je verujem, znam. Znači, to bi trebalo negde, to nam isto možda neka vrsta alata kroz život. Apsolutno. Primenljiva za neke rezultate, za iščekivanje neko, za što god može da se opet kažem. Mnogo je širok spektar. Tako je, da. I sigurno negde mi se tu čini da nesvesno često kažemo tokom dana. Je li to svesno ili nesvesno? Tokom dana da često kažemo to, verujem, pokušam. Ne, lažem, sad sam ja pogrešila da kažem pokušat ću. Da nismo ni svesni težine te reči. Naravno, mi nismo uopšte svesni naših reči. E pa to. A reči su čvršće energije od misli. Pečat. I ja često, eto, to moji klijenti nauče. Jer vi dok slušate ljude, oni sve kažu. I jako nelogične stvari mi izgovaramo. Za ono što samo mi možemo da znamo. Dobili smo pismo jedne gledateljke, odnosno mail. Ja sam ga sažela u pitanje, pošto oni znali ceo problem, a to se negde možda i vraćamo na ovu priču od pre, da li može da nam pomogne da se zaboravi, da se eliminišu određene situacije ili osobe iz naše svesti. Nikad. I to je onaj deo priče. Ne radimo na brisanju. U ovom procesu, kroz promenu i obradu podataka ili mentalnom čišćenju, vama ostanu samo sećanja. Ali vi znate da baratate sa informacijom. Znači, to je deo priče onoga šta treba da se dogodi, a ne da budete u otporu ili, znači, tako nešto ne postoji. Ali nam se menja osjećaj prema
tome apsolutno, što ostane, vi postanete novo ja. Mm-hmm. I potpuno ta informacija koja je negde tamo, jer znate, kad neko razmišlja o prošlosti, ta prošlost ne postoji u sadašnjem trenutku. A vi je oživite do te mere da osjećate sve to. Mm-hmm. Ko je ta osoba koja to radi? Da. I zašto to radi? U sadašnjem trenutku. Jer naš život je vreme. I preporuka je negde za kraj razgovora svakako da svi oni koji nisu probaju, što vi kažete... Dobrodošli. Dobrodošli, bez ikakve obaveze. Naravno, što kažete, bez ikakve obaveze, ali da se vidi. Kada govorimo o našem zdravlju, ja to samo što da vas pitam, što može da, mislim, ta sreća, nema ništa zdravije i bolje od tog mira i sreće. Da, i zapamtite da je individualno. Mm-hmm. Zato i upoznajemo sebe na pravilan način. Jasno. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. A hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Ponovo od ponedeljka u 11 sati možete gledati emisiju Bolje sprečiti na televiziji Zdravlje. Do tada nam možete pisati i iznositi svoje probleme i pitanja na mail adresu i na društvene mreže. Hvala još jednom i prijatan dan. Prijatelj emisije, medicinski spa centar Merkur, Vrnjačka Banja.